Pored završenih radova u 25 ulica, ostalo je da se u još tri ulice radovi privedu kraju. I to na bulevaru Slobodana Jovanovića u Svetoj Jovanskoj i ulici kod policije u Sremskoj Kamenici, rekao je gradonačelnik Đurić i dodao da je u ovoj godini urađeno preko 60 km ulica, odnosno 128 pojedinačnih saobraćajnica. Radili smo Futošku ulicu, odnosno Futoški put od bulevara Kneza Miloša do Hajduk Veljkove ulice, bulevar Mihajla Pupina od ulice Žarka Zenina do mosta, bulevar Jovana Dučića od bulevara Kneza Miloša do bulevara Slobodana Jovanovića, ulicu Bajče Žilinskog, Beogradski kej od Venizelosa ulice do Danubijusa, Hajduk Veljkovu ulicu od ulice Novosadskog sajma do bulevara Kralja Petra I, ulica Ćirila i Metodija, ulicu Petefi Šandora i ovo su samo od nekih od 28 potpuno obnovljenih saobraćajnica u našem gradu. Važno nam je bilo da grad nestane zbog radova koje smo vršili i to je bio jedan od najvećih izazova koje smo imali. Bilo je potrebno da dobro koordiniramo radove i koliko god je bilo moguće da obezbedimo nesmetan protok saobraćaja. Nećemo stati na obnovi ovih ulica koje smo zajednički finansirali, već nastavljamo na proleće ulaganje u novosadsku putnu privredu, rekao je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Očekuju nas radovi na rekonstrukciji Kamenice 1, završetak Kamenice 3 do kraja naredne godine. A mi smo naručili projekat za drugačije uređenje saobraćaja u kompleksu instituta u Sremskoj Kamenici. Naručili smo, odnosno opredelili smo sredstva i naručit ćemo projekat u narednim mesecima i za novu parking garažu koja će imati kapacitet 400 mesta, to će takođe finansirati pokrajina i za rekonstrukciju rasvete u tom kompleksu. Iz budžeta za narednu godinu grad Novi Sad je opredelio 1 milijardu dinara, a pokrajina 500 miliona za putnu privredu. Gradonačelnik je rekao da će inicirati da se rebalansima izdvoje dodatna sredstva i da prestignemo ovogodišnji rekord od 2,2 milijarde ulaganja u putnu privredu. On je zahvalio putarima koji su svakodnevno radili, ali i Novosađanima na strpljenju u saobraćaju.